Kako da započnem ovaj video? A što ne bih sam snimio svoju muzičku podlogu? Pošto ste već kliknuli na ovaj video, pretpostavljam da se ovako nešto vama već desilo. Ili, ukoliko vam se nije desilo, želite da znate kako da se ponašate ili možda samo želite da znate šta vas očekuje ukoliko vam se nešto ovako desi. Prvi raskid možemo opisati kao promaju, zato što je to ono što nam svi govore da može bude opasno po nas, a mi ne slušamo dok ne iskusimo po prvi put i tek onda shvatimo šta je bio taj prvi raskid. Obično kada se dogodi taj raskid, mi nismo spremni na to i ne znamo kako da reagujemo. To se desi, možemo slobodno reći, preko noći. To je ono zbog čega nas to toliko boli, jer nismo očekivali. Kako je to juče bilo sve savršeno, a danas me ova osoba ostavlja. U današnjem videu ću pričati o nekim savjetima kako brže preboleti taj raskid, koje su to stvari koje treba da uradite da taj raskid ne bude loš po vas i da ne bude neka negativna stvar, jer on će sigurno u jednom momentu da se dogodi, pogotovo na tim početcima. Ja sada ne pričam o prvom raskidu koji se ikad desi, zato što taj prvi nekad ne mora ni da bude bolan. Danas pričamo o onom raskidu kada ste zaista voleli nekog. Znači onaj raskid koji vas suštinski pogodi, nije samo kao pa mi više nismo zajedno, sad ću biti s nekim drugim, nego onaj zbog kojeg ćete, nažalost, malo i da patite. Ali to ne mora biti nužno loša stvar. Tako da ostanite do kraja videa i nadam se da ću uspjeti da vam pomognem u tome da shvatite šta je ovo što ja govorim i koliko to može biti korisno po vas. Pa da počnemo! Definitivno prva i možda najvažnija stvar je to da radite na sebi. Zato što ukoliko promenite sebe, više vas neće toliko boleti nešto što se dogodilo vašoj prethodnoj verziji. Kada kažem menjate sebe, ne mislim da se promenite totalno, jer to ne bi trebalo da radite, nego da jednostavno napravite novu verziju sebe, da radite na sebi, da naučite neke nove stvari i da postanete bolji nego što ste bili. Ja vam garantujem da kada postanete bolja verzija sebe, više vas neće boleti to što vas je neko ostavio. Možda vam neće biti lako u smislu, tu postoje još uvijek neke emocije u vama, ali verujte mi, vi kada prihvatite da ste vi sada nova i bolja osoba, vi tada također tražite nove i bolje osobe. Znači, rad na sebi je definitivno prva stvar kako ćete olakšati sebi. Iz mog iskustva, ja sam to radio tako što sam počeo da radim, tako što sam naučio da sviram neke nove instrumente, tako što sam se družio sa jako puno ljudi i generalno nisam bio pasivan u smislu da sedim kod kuće i da tugujem za nekim. Jednostavno sam pustio to. I tu dolazimo do druge stvari, a to je društvo. Društvo će vam biti možda od najveće pomoći kad god prolazite kroz neku negativnu stvar. Ali tu imamo problem, šta ako ste izgubili društvo tokom te prvobitne veze, što je vrlo moguće. U suštini samo treba budete iskreni prema sebi i prema drugima. Ako ste izgubili društvo, jednostavno im se obratite, kažite izvini, bio sam glup, to nije trebalo tako, doživeo sam, shvatio sam, naučio sam, idemo sad svi dalje sa svojim životima. Znači jednostavno, ako ste izgubili društvo i ispali loša osoba prema društvu zbog te prvobitne veze, što je vrlo moguće kažem, samo budite iskreni prema sebi, a i prema njima. I to će vrlo lako da se reši, tada niko neće imati razlog da ima nešto negativno prema vama. Što više budete radili na sebi i družili se sa drugim ljudima, to ćete sve manje misliti o tome što vam se desilo. Treća stvar. Nemojte biti pesimisti i shvatati raskid kao lošu stvar. Jer taj raskid koji se desio, desio se sa razlogom. I to vam otvara nova vrata. Pod novim vratima ne mislim samo na upoznavanje nekih drugih osoba, mislim tehnički mislim, ali u suštini mislim na neke nove šanse. Mislim na više slobodnog vremena. Evo recimo, ajde samo da gledamo ovako. Zdravlje, vreme i ljubav su možda tri najvažnije stvari u životu. Jer šta god izgubite od toga, neće vam biti lako. I ako ste već izgubili ljubav neke osobe, a daj Bože da ste zdravi i da imate vremena, vi ste opet u nekom plusu. I sada to vreme treba da iskoristite najbolje što možete. Da li će to biti radeći prvu ili drugu stvar koju sam nabrojao, ili jednostavno da se ne opterećujete time što vas je neko ostavio. Jer kada stalno razmišljate da vam neko fali, vi tada bukvalno dajete signal da vam nešto fali. Vi ubeđujete sebe da vi to nemate. A kada nešto nemate i kad ste ubeđeni u to da nemate, onda ga nikada više nećete ni imati. Znači, point je da samo pustite stvari. Desilo se, ne možeš možda to da promeniš u ovom momentu. Samo pustiš.
pustiš tu osobu da ide, ne smaraš je, ne daviš je porukama, pogotovo ne da kukaš, ni slučajno. Znači, najgora stvar koju možeš da uradiš za vreme raskida je da kukaš. Jer hej, neko te je ostavio, znam da je teško, ali samo nemoj kukati, teraj svoju priču i desit će se sve što treba da se desi. A ovo pusti, ovo je prošlo. Četvrta stvar. Definitivno treba da naučite nešto iz toga. Dakle, to loše što vam se desilo nosi vrlo jake poruke. Pogotovo ako ste vi krivi za taj raskid. Vi iz jednog raskida možete možda nekada da naučite više nego iz nečeg što je tako haha, super, volimo se, sve je vrh. Kad se raskid dogodi, znači postoji neki razlog. A kada razlog posmatrate sa svih strana i ako je u vama bio problem, onda ćete naučiti šta da ne radite sledeći put. I to vam je kao u školi, kao kada pogrešite nešto na času pred svima. I kada vas profesor ispravi, to pamtite za ceo život, pogotovo ako ste ispali glupi pred masom. I to je ono zbog čega biste trebali da te neke svoje mane koje su uticale na raskid popravite u nekoj sledećoj vezi, da ne ponavljate to. A ukoliko je bio problem u drugoj osobi, onda je vrlo jednostavno. Izbegavate osobe kakva je bila prethodna. Ja znam da je to jako teško, možda i najteže, jer svi mi imamo neki šablon koji se stalno vrti. Ali, generalno gledano, ako budete izbjegavali takve osobe, sljedeći put nećete imati identične probleme. Možda će biti drugih, ali opet i ti drugi problemi će doneti neke nove lekcije. Tako da, raskid uopšte ne mora da bude nužno loša stvar. I peta i jedna od također vrlo bitnih stvari je to da ne pljujete bivšu osobu. Da ne pričate loše stvari o njoj, jer time, verujte mi, mnogo više pričate o sebi. Znam, ja sam to radio, svi smo to radili. Ali kad malo sazriš i shvatiš šta si uradio, ti si tehnički vređao samog sebe jer je to bio tvoj izbor. Niko te nije terao da budeš tom osobom. I ti dok te emocije bole, dok ti je ego povređen, ti želiš nekako da izbaciš to iz sebe. Ali nađi neki drugi način, zato što ako pljuješ tu osobu konstantno iza leđa, ti onda radiš isključivo i samo isključivo negativnu stvar. I generalno gledano, to je razlog zašto više nikada nećete ostati ni prijatelji, ni u nekom kontaktu. Jer onog momenta kad neko sazna da ste posle tolikih emocija pričali loše, tada više ni prijateljstvo, ni neka obična bleja, to više ništa ne može da postoji. Jer onda se ljudi vrlo uvrede. Jer tada slijedi ono šta sam ja sve uradio za tebe, a ti meni, bla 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 bla. Tako da poruka ovog videa se krije upravo u tih pet stvari, pet malih koraka koje sam naveo u ovom klipu. I ako to ispoštujete, zaista ne bi trebalo da imate bilo kakve velike probleme. Svi ćemo mi osjetiti neku vrstu bola, neku negativnu emociju, bit ćemo tužni, bit ćemo srećni, nije ni bitno. Ali pre svega je najbitnije biti čovjek prema sebi i drugima, jer onda sve ove stvari prođu. A ako ne budemo čovjek prema drugima i prema sebi, to se stalno vrti u krug, negativna emocija non stop postaje, teško se preboljeva i gubite godine i povređujete druge ljude konstantno zato što vi niste seli i porazgovarali sami sa sobom da utvrdite u čemu je bio problem i kako da pređete preko toga. To je bilo sve za ovaj video, nadam se da sam vam pomogao. Ukoliko jesam, razvalite dole like i subscribe na RefreshTube kanal, a mi se gledamo u nekom novom videu. Hvala što ste gledali. Ćao!